Pa dobro jutro, još jednom od mene. Petak je 14. novembar i na polju je 3,5 stepena iznad nule. Kao i u prethodnom snimku koji ste mogli da gledate, a koji je zapravo snimljen prethodnog dana. Na sebi imam sve što sam mogao da zamislim od garderobe, letnje i zimske, jer danas me čeka još jedna vožnja od nekih, pa tako, 200 km. Ovaj drugar vozi sa otvorenim gepekom, nadam se da je to planirano. Bila bi fora da mu sad zatvorim gepek ovako u prolazu. Dobro, možda tako hoće, možda tako treba na Audiju, nemam pojma. Današnja vožnja će biti do Novog Sada i nazad, jubilarni prvi put na novom skuteru. E sad neću ići skroz do Novog Sada autoputem, to bi bilo malo dosadno, a i morao bih da platim putarinu, a to ne želim. Nego idem autoputem negdje do Stare Pazove, pa ću onda da se isključim i da nastavim dalje ovim lokalnim putevima. Meni je suđeno da vozim po magli ovih dana, mislim šta i da očekujem od novembarskih jutara. Tako da ćemo malo opet da uđemo u oblak. Ja se iskreno nadam da me magla neće pratiti baš do Novog Sada. To bi baš bilo bez veze. Alternativa za danas mi je bilo da idem do Zrenjanina, jer tamo nikad nisam bio, a eto, da se provozam negdje gdje ranije nisam vozio. A uklapa mi se više manje u ovu moju satnicu i u ovo slobodno vrijeme koje imam. Ali sam se onda opet nekako odlučio za Novi Sad, nemam pojma zašto. Jednostavno djelovalo mi je kao bolja opcija i to je to. Dobro, nije strašna magla, vidi se prilično tamo daleko, bar jedno 500 metara. Prošli smo izgleda onaj najgori deo. Ja ću ovako da vozim vjerovatno lagano 100 na sat za ovim Fordom ili kogod bude bio ispred mene. Ne žuri mi se nešto previše, nije mi prijatno da vozim 120, 130, a otkud znam, magletina ova, nikad ne znam kad mogu da opet uletim u neki oblak, u neki zid praktično i da ne vidim šta se dešava ispred mene. Lagana vožnja do isključenja za Staru Pazovu, pa ćemo da vidimo dalje. Dobro, imat ćemo izgleda i malo sunca na ovom putu. To je lepo. Verujem da je jako lepa slika na kameri. Fotoaparat opet nisam poneo, jer nekako ne povezujem još u glavi fotoaparat i skuter i onda ako koristim jedno ne koristim drugo i obrnuto i šta znam. Poneću ga valjda jednog dana na neku vožnju, što je lepo. Inače, primetili ste vjerovatno ako pratite moj kanal duže vrijeme, primetili ste da više ne snimam u 4K rezoluciji nego u 1080p. Prvi razlog je bio to što sa 4K dobijem neki format koji nikako nisam mogao da uklopim u ovaj YouTube format i uvek su mi ostajale one crne trake iznad i ispod videa. Jedino što mi je padalo na pamet je da skaliram video, da ga povećam nekih 10%, ali onda bih sa strane nešto izgubio, a i rezolucija bi se malo pokvarila vjerovatno kada se tako digitalno zoomira. Drugi razlog je što sa 4K trošim mnogo više memorije i manje imam minuta, da kažem, na raspolaganju. Duže traje kopiranje fajlova, sporija je obrada
I druga stvar, samo da vidim, idem pravo. I druga stvar, treća stvar koja već po redu je to što mi više vuče bateriju kada snimam u 4K nego u 1080p. I onda samim tim moram da češće pravim pauze, da menjam bateriju, da nosim više baterija sa sobom. I to mi onda nikako nije odgovaralo. Tako da sam iz svih tih razloga odlučio da pređem na nešto nižu rezoluciju. Vi vjerovatno ne primećujete nikakvu posebnu razliku na YouTube-u, a i nije sad da ja idem po nekim, ne znam ni ja kakvim predelima koji oduzimaju dah kada ih vidite, pa da tih 4K pravi neku razliku. To je malo onako overkill, što bi se reklo. To je to, ulazimo ponovo u maglu. Ili ipak ne. To je to od autoputa, stižemo do isključenja za Staru Pazovu i dalje ćemo da nastavimo ovim lokalnim putevima. Ne mnogo sporije nego autoputem, ja verujem, jer i tamo se vozi 80-90, samo da izađemo iz naseljenog mesta. Levo, da, levo. Štop. Može. Kao što sam već rekao u nekoliko klipova, ovaj skuter može na autoput, može da ide 120, 130, 140 bez problema, ali uopšte nije prijatno voziti, čak i sa ovakvim vizirom. Osjećam mnogo veliku buku oko kacige, mnogo veliki taj vetar, strujanje vazduha i uopšte ne uživam u takvoj vožnji. Ništa, bit će i na ovom putu magle mestimično koliko ja vidim, pa će malo biti sunca, pa malo opet magle, tako da će bar biti zanimljivo s te strane i dinamično. Nikad ne znam šta me čeka. Pazi ovog bez svetla. Autobus bez svetla također. Zašto bi? Boli njega uvo ako neko njega ne vidi, to nije njegov problem. Mala gužva, mali pešaci. Evo nas u centru Stare Pazove, mala gužva zbog pešačkih prelaza, zbog semafora, zbog vremena, 20 do 8, svi idu na posao i prilično je živo sa svih strana. Da vidim ja samo kameru, radi kamera, ali baterija je pri kraju nažalost, tako da ću ja negdje na izlazu iz Stare Pazove stati da zamenim bateriju, pa se onda čujemo opet. Ako kamera i dalje snima, ulazim u Inđiju. Nije bilo šanse da stanem da menjam bateriju, ogromna je magla i bilo bi baš nebezbedno da stavim pored puta. Tako da vozim do Inđije pa ću tamo negdje da se snađem. Ludilo. Ništa, pravim pauzu samo da zamenim bateriju, pa nastavljam dalje. Nije normalno kakva je magla, a meni ovaj vizir, kao i ovaj,
s polja se zamuti i onda ne vidim ništa. Ali nema veze, hajde sad ćemo polako, ne žurimo nigde. Idemo dalje, snimamo dalje. Baterija zamenjena, prilično kratko je trajala ona prethodna, nepunih 40 minuta, tako da mi je to malo zabrinjavajuće. Ali dobro, niska je i temperatura, pa onda se vjerovatno i brže izvlači. Malo se podiže magla i mi ulazimo u Inđiju. Malo sam se zaleteo, ne gledam ograničenje, ne gledam koliko vozim, a znate svi moju priču iz Inđije, iz prethodnog onog klipa kad sam išao u Novi Sad, pa sam baš ovdje negdje ispričao svoj doživljaj negdje iz 2010. 11. sa policijom u Inđiji. A ako vas ne mrzi, nađite taj klip pa pogledajte. Ako vas mrzi, mogu da vam ispričam, pozdrav za policiju, mogu da vam ispričam i ukratko šta je bilo. Znači, vraćam se iz Srbobrana od tadašnje devojke i sad vraćam se negdje tipa u 2 ujutru, već ne mogu da gledam na oči i da se ne bih dodatno uspavao, izbjegavam autoput i idem ovim putevima preko Inđije, Pazove. I sad znam da u Inđiji ima policije uvek, znam da imaju radare. Ako je ograničenje 50 kao što jeste, ja vozim 49, bukvalno. Ako trepće zeleno, ja stajem na semaforu, znači baš gledam da apsolutno ni za šta nemaju da me zaustave i da me uhvate. I to je, znači, kažem, 2-3 sata posle ponoći zaustavljaju me. Nigde nikog nema, ja vozim tako kako vozim, kako sam objasnio, zaustavljaju me i ništa, ja dobar dan, dobro večer, dobro jutro, šta god. Vozačka saobraćajna lična ja dajem, on ode do kola i ja vidim u retrovizoru da nešto piše. Vraća se, daje mi dokumente, hvala, srećan put. Rekao, jel mogu da vidim zapisnik? Vidjet ćeš kad dođe kod sudije za prekršaje i onako kezi se. Ja kao, laku noć, srećan put. Ja rekao, dobro, stignem u Beograd, ja mislim da je bilo negde 3:30 ujutru već, i nije me mrzelo, sednem i otkucam mail od 2 A4 strane do detalja, sve šta je bilo, kako je bilo, u koje vreme, ko je kome šta rekao, sve i pošaljem Upravi saobraćajne policije, Ministarstvu unutrašnjih poslova, zaštitniku prava građana, ombudsmanu, kako se već zove, kabinet predsjednika, kabinet premijera, predsjednik Narodne skupštine, kogoda je to tad bio 2011. godine. Pa onda krenem dalje, Studio B, RTS, Blitz, Novosti, Politika, ne znam kome nisam poslao, kojih god medija sam mogao da se setim. Svima pošaljem onako u jednom mailu, naravno da svi vide kome je sve još poslato. I prođe par dana, dobijam ja poziv da se javim u policijsku stanicu u Inđiji povodom rješavanja mog prigovora i ništa, ja dođem lepo, nije me mrzelo da ponovo sednem u kola i da dođem dovde. Dođem, dobar dan, gospodin Tomić, ja sam, kaže, ja sam taj i taj komandir uniforme. Rekao, dobro, lepa titula. Sedite, gospodine Tomiću, želite nešto da popijete? Rekao, ne, ajde mi ovo završimo pa da ja idem nazad. Znate šta, gospodine Tomiću, kaže, ja sam pročitao ovaj vaš dopis, viđali smo mi i lepšu literaturu i lepše sastave, nije ovo nas impresioniralo. Rekao, dobro, nije ni bila poenta da impresionira bilo koga. I on kao, ja sam pogledao sve ove predmete koje mi imamo, ja ne znam šta ste vi ovdje napisali, protiv vas ne postoji nikakav zapisnik, ništa nije pokrenuto. Rekao, dobro, to ako vi tako kažete, ja sam napisao ono šta je meni vaš kolega rekao. Pa dobro, možda se kolega malo šalio, ha. Pa rekao, dobro, okej, ako se kolega šalio, eto, do ovdje je došlo. Pa i on kao, pa dobro, vi sad imate dve opcije, kao jedna je da dalje terate svoj postupak, ovu svoju misiju, kako god da je to rekao, i da to ide na neku komisiju koja će da vam kaže isto ovo što sam vam ja rekao, a drugi način je da odustanete od daljeg postupka bez ikakvih posljedica i po vas i po kolegu. I ja vidim da tu nema nikakve borbe sa njima i rekao, dobro, okej, odustajem.
Kaže on, pa dobro, ali ja sad moram da otkucam vašu izjavu da odustajete i da pošaljem na sve ove adrese na koje ste vi ovdje, na koje ste vi poslali svoj mail. Rekao, dobro, pošalji. I tako. Glupost. Izgubih vreme zbog kolege koji je duhovit, ali šta da se radi. Jedna zanimljiva anegdota iz Inđije. A mi idemo dalje kroz vojvođansku maglu prema Sremskim Karlovcima, pa onda polako Petrovaradin, pa Novi Sad, no tamo se već vidi Fruška Gora u daljini. Čuješ, ne, već se vidi Fruška Gora, vidi se iz Beograda, iz Žarkova bukvalno, ali vidi se Fruška Gora u daljini, tako da tu smo blizu. Lep put, malo dosadan, ali dobro, šta da se radi, Vojvodina je to. Mi smo sad već blizu Sremskih Karlovaca, negde na, pa, nemam sad ovdje navigaciju, ali ja računam još jedno 15-ak. Jao, da li vidite, ne mogu sad stanem, nezgodno mi je. Slika, Novi Sad je u magli, koliko ja vidim, i samo viri jedan. Ja moram da stanem. Ja moram da stanem jer ovakvu sliku neću moći da napravim sa druge lokacije. Čekaj samo da prođe ovi sa automobilima. Ne znam da li vidite, magla svuda okolo i samo se vidi ovaj dimnjak. Mnogo dobra slika. Ništa, morao sam samo to da uradim. I idemo dalje. Kaže da po Vojvodini ne mogu da se voze krivine. Ajde, molim vas. A vidi ovu sliku. Kako je magla došla ovdje do obronaka Fruške Gore. Joj, treba mi fotoaparat, treba mi dron, treba mi... treba mi onda i veći kofer da sve to nosim. I više slobodnog vremena. Okej, ulazimo u maglu. Bilo je lepo dok je trajalo. Nema nikog iza mene. Nemaš niko da me ubedi da me nije video. Samo ga boli uvo. Nema veze, i onako smo blizu. Kakvi smo sa baterijom? Dobri, još uvek. Doviđenja Sremski Karlovci. Radovi na putu. Uf. Šta uradi, prijatelju moj? Verovatno je zveknuo u neku granu. Ulazimo u gužvu, da li možemo da nešto uradimo po tom pitanju? Ne možemo, tamo skreću levo neki.
5 automobila iz naše trake je skrenulo levo, zahvaljujući ovom gospodinu u Škodi, koji je stao da ih sve propusti. Mislim da se u Beogradu to nikad ne bi desilo. Ima Novi Sad nešto malo drugačije. I Vojvodina generalno. Da li ja mogu sad malo, tamo negde ne mogu. Gužva. Pešački prelazi, semafori. Šta je ovo? Je li semo ili zeleno? Jeste. Ništa, idemo polako. 8:23. Dobro, još uvek ljudi idu na posao. Još uvek se ta jutarnja gužva nije raščistila. Da li mogu da prođem? Žuto. Nisam mogao bezbedno da se zaustavim. Dobro, hvala. Ne znam čemu toliko blickanje, šta se desilo. Pa i ako je policija, brate, podiže paniku kao da je ne znam ni ja šta sad. Dobro, zona škole, ok, 30 na sat ćemo da vozimo. Mislim lepo od njega što nas upozorava i to sve, ali pregoreše mu svetla, bre. Radar. Ja. Vidi gdje je stao. Bila bi još fora da je obukao neku maskirnu uniformu, nešto ovako žuto, brown i to. Dobro jutro, narodna policija. Petrovaradin ću, ja mislim, sad da preskočim. Prošli put kad sam dolazio Mustangom za Novi Sad sam išao i do Petrovaradina, malo tamo sam popio kafu. Sad bih ipak da odem prvo do samog grada. Opasna magla nad Dunavom. Dobro. Mi nismo zanimljivi. Idemo dalje. Pobjegli smo malo iz magle. Kamera će izdržati, nadam se, još nekih 9 minuta. Nešto manje od sat vremena vožnje i 100 km od polaska. Malo manje od 100. Dobro došli u Novi Sad. I to bi bilo to, drugari, za današnju vožnju. Novi Sad i železnička stanica. Slab sam ja sa rečima u takvim nekim trenucima, ali nema već šta nije rečeno. Sve i šta već i sami ne znate. Idem ja dalje prema mostu Slobode. A Sloboda će valjda doći jednog dana i ovdje kod nas. Pozdravljam vas i vidimo se u narednom klipu. Ćao!